Vi ste predsednik kluba od osnivanja, znači pre 5 godina je klub osnovan. Kad se vratite u to vreme i setite, da li možete da nam kažete koje su bile ambicije i da li ste zadovoljni kako je proteklo prvih 5 godina? Pa moram da priznam, nisam imao nikakve ambicije, ja sam slučajno ušao u ovu priču. Tu postoji naš prijatelj koji se bavi tenisom i bio na turnirima, Branko Đokić koji je iz Šida. I bila je njegova ideja da sa Tomom Đokićem iz Brčkog naprave tu teniske terene. Ja kao funkcioner u Teniskog savjeza Vojvodine sam uvijek bio spreman da pomažem razvoju tenisa i razvoj klubova, tako da osnivanje novih klubova i s tom ambicijom sam i ovde krenuo da im pomogne, međutim Branko je tu odustao, pa sam ja da kažem ovako ušao u celu tu priču, da kažem nisam baš imao te planove, ali što je tu je. Za ovih 5 godina, koliko je prošlo, uradili smo puno što se tiče infrastrukture terena, što se tiče tog nekog stručnog dela, druženja, što se tiče uspeha. Za ovih 5 godina mislim da smo uradili mnogo, s obzirom da neki nisu i više desetina godina napravili ono što smo mi napravili, što se tiče i objekata, što se tiče i kvaliteta turnira. Šta sve klub od infrastrukture poseduje? Znači, poseduje ovaj objekat, on je oko 400 kvadrata, znači sa puno prostorija, naravno za odvojeno muški i ženski deo, za svlačionice, tako je, onda taj sanitarni čvor, onda imamo 3 prostorije za sudije, za delegate, za da kažemo možda i neku malu teretanicu i tako nešto. A od terena, znači, mislim da ima 3, je li tako? Od terena ima 3, bila je ideja da se napravi 2, ali smo mi na našu inicijativu napravili 3 standardna terena i još 3 mala terena. Mislim da smo jedini u Srbiji, možda i u regionu koji imaju posebno odvojene te terene za mini tenis, posebno za ovaj narandžasti i za crveni nivo. Zeleni nivo se naravno igra na standardnim terenima, tako da smo u dosta ovako velikoj prednosti što se toga tiče. I zbog toga smo i dobili licencu za sprovođenje programa Tenis 10. Jedna od ne baš mnogo klubova na teritoriji Srbije. Zato su potrebni, znači, ti uslovi svi i treneri koji raspolažu licencama za sprovođenje tog programa, mi to sve imamo. Vidim da se deca dosta takmiče, baš i u tom, i na crvenom, zelenom, narandžastom nivou. I kako ste zadovoljni uopšte sa odzivom dece iz malih Šiđana, da li ih ima dovoljno i da li planiraju da se onako ozbiljnije bave tenisom? Pa ima, interesantno, s obzirom da je dosta malo mesto, ali interesovanja ima puno. I napravili smo dosta dobre rezultate za ovo vrlo kratko vreme. Ta deca uglavnom su od početka ovde, nisu oni, da kažemo, zatečeni tu negde u klubu, nego su od samog početka i već su napravili sjajne rezultate. Imamo osvajače turnira, da kažemo, puno finalista i tako. Igrali su čak naši za da kažemo, neku reprezentaciju Srbije protiv Kazahstana u Novom Sadu. Troje naše dece, dvojica dečaka i jedna devojčica učestvovala u Novom Sadu i tamo su pokazali izvanrednu borbu i mečeve, tako da su iznenadili dosta. Odlično. Da, vidim, s obzirom da je Šid, što kažete, malo mesto, stvarno su rezultati dobri, jer i mi pratimo i zaista deca nastupaju i dobro. Kako se snalazite zimi kada ne može napolje da se trenira? Da, zima nam je problem veliki, ali imamo jako dobru saradnju sa sportskim centrom, sa direktorom sportskog centra koji je tu iza nas. A i hala je odmah tu. Hala je tu, tako da podloga nije baš najsjajnija što se tiče samih, da kažemo, treninga koji zahtevaju malo sporiju podlogu. Podloga je brza, ali to nam ne smeta da mi ne uradimo mnogo toga. Deca budu ipak pri udarcu. Da budu pri udarcu i da budu naučimo nešto novo. Najviše radimo o tom mentalnom delu, tako da kad izađu, boga mi, dosta su snažni kad izađu. Već su ovako pokazali da su
u Žicani dobro. Znamo i naši čitaoci već znaju, već godinama i pratimo Kup Nada koji se održava baš u vašem klubu od, eto, već 3 godine, ja mislim, 4, tako nešto. Da, ovo je treća godina. Tako. Koje, kada, od kada je turnir prešao iz Banja Luke ovde. Pa sada, koliko ovako jednom mladom klubu znači se u njemu održava tako jedan veliki turnir? Da li je to ipak plus? Apsolutno da. Privilegija je to, ima se takav jedan turnir, ali jeste malo mesto, jesmo i mlad klub, ali mi to jako dobro uspevamo. Ne da se mi hvalimo, nego... Da, vidite verovatne reakcije roditelja i to. Tako je. Da. Znam da ste organizovali i dosta turnira i prošle godine, da sve više i više iz godine u godinu. Kakvi su planovi za ovu godinu? Da. Jer imate i reflektore i tako, igra se znači i noću. Jeste, igra se i noću. Znači, jedna sjajna infrastruktura postoji. Automatsko polivanje terena. Prošle godine smo organizovali dosta toga, imali smo dodeljeno prvenstvo Vojvodine do 10 godina. Tu moram da se pohvalimo da imali smo finalistu iz našeg kluba, Bogićević Ćuraš koji je bio finalista prvenstva Vojvodine. Imali smo mala Jelena Radivojšić koja je igrala, tako najmlađa, igrala je finale utešnog turnira. Ali sa tog prvenstva se plasiraju na državno prvenstvo osmorica iz Vojvodine. Iz našeg kluba su trojica. Učestvovao je Kovin Mihajlov, Bogićević i Đokić Filip. To je stvarno veliki uspeh. Veliki uspeh. Da. Čini mi se da je bila i prva kategorija u vašem klubu. Da. Jeste, bila je prva kategorija. I hoće ove godine biti? Ove godine, još ne znam da li ćemo dobiti. Ove godine će biti sigurno prvenstvo Vojvodine, kod nas će biti ponovo. Imaćemo 12 godina isto prvenstvo. E sada, još borimo se još za neke, možda ćemo dobiti i Masters, to sad, ne znam. Da kažemo samo i roditeljima koji nisu dolazili, da se stvarno brzo stigne iz Beograda, ne znam, za sat i 20 minuta, autoputem se skrene i odatle ima 20 minuta. Tako je, vrlo lako se stigne do Šida. Iz Novog Sada, recimo Šid je posebno što imamo, jel kad je taj neki turnir međunarodnog karaktera, znači tu smo blizu Hrvatske, Bosne, tako da nije problem. Da, skoro na tromeći, da. Tako je, tako. Eto, hvala i srećno i u narednih 50, da kažemo, i možda više godina. Hvala i vama i da budete ovako uspešni, pošto nas stalno pratite i to nam je drago. Hvala. Mali igrači su otprilike 6 meseci mlađi nego vaš klub, tako da ćemo u oktobru zvati vas na proslavu 5 godina malih igrača. Hvala. Da se malo revanširamo. Hvala.